Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pokažem kako uvijek da preživljavate u Minecraftu. Naš plan je nama da nađemo ovce i da se pripremimo za prvu noć. Dan u Minecraftu traje 10 minuta i mi imamo 10 minuta da se pripremimo za noć. Jer se po noći stvaraju mobovi, a to su creeper, zombi, skeleton, pauk i najređi enderman. Za početak ćemo da skupljamo drvo. Evo ga, imamo 4 drveta. Sad ćemo od toga da napravimo daske. Naš prvi crafting table. Par štapića ćemo da napravimo. Ovo će nam vjerovatno biti dovoljno. Nisam vam rekao najbitniju stvar. 3 ovce nam trebaju kako bi napravili krevet. Jer ako ne budemo bili u krevetu kad bude pala noć, možda ćemo i lako umreti. Ako jednom umrem, video se završava. Ljudi, mi ćemo odmah sada da napravimo daske. I od dasaka i štapova ćemo napravimo kramp. I evo ga ljudi, naš prvi kramp. Kramp nam služi da i kopamo kamen. Jer ako kopamo kamen rukom, možemo da ga iskopamo, ali nećemo dobiti ništa. I mnogo je brže kopati krampom nego rukom. I kamen će nam trebati za jače oružje i treba će nam za pećnicu da ispečemo svu hranu. A ako nemamo već ugalj, peći ćemo na drvo. Zato što smo u šumi i mi imamo sada dosta drveća. Evo ga. 19 kamena će nam valjda biti dovoljno. Ko zna, možda nam i ne bude dovoljno. Evo ga. Napravite pećnicu da ispečete sve ovo. To jest, mi sada nemamo ništa za pečenje. Napravit ćemo kramp, mač. I zafalio mi je štap. Valjda će mi biti dovoljno. Evo ga. Šta je, krave, prestanite da mučete. Ovo je naša motika. Sekira će da nam služi za drvo, mač da se branimo, kramp da kopamo i nešto drugo. Kamenim krampom možemo da kopamo kamen, gvožđe, bakar, ugalj i još mnogo toga. Evo ga vuk, ljudi. Njega nećemo da ubijemo, pripitomit ćemo njega. Idemo mi sada ljudi u potragu za ovcama. Treba da nađemo 3 ovce iste boje i da ih ubijemo. Kada ubijemo 3 boje i 3 ovce iste boje, dobit ćemo 3 vune iste boje, a zato što je iste boje mi ćemo moći da napravimo krevet. Najčešća ovca u Minecraftu je bela ovca, a najređa je crna. Sad mi moramo nekako da nađemo ovcu. Eno je tamo neka siva ovca. Okej, eno je jedna bela ovca, ljudi. Sa bebom. Ali ljudi, kad ubijete bebu, nećete dobiti ni meso, ni vunu. Bebe ovce nemojte da ubijate. Krini. Šta je bilo? Ti porasi brzo da mogu tebe da ubijem. Te su ovdje ovce otišla na odmor od nas.
Ovdje nema ovca, našli smo za sad. Evo ih. Taman 3 za krevet. To jest ovdje su 2 ovce. Ali mi već imamo 2 vune, a evo je ovdje zadnja ovca, ljudi. Evo ljudi, mi sada imamo dovoljno za krevet. Odmah ćemo sada da ga napravimo. I ljudi, ovo je krevet. Ovo ovdje. I sada ćemo moći da prespavamo noć i oni će nam prolaziti mnogo brže. Evo mi sada ne gubimo vreme. Mi ćemo da nastavimo da skupljamo drva jer će nam biti potrebne za kuću. Evo ga. Skupljamo drva. Pa kad budemo imali dovoljno drva, ići ćemo po hranu. Pa ćemo da prespavamo noć ako bude do tada pala. I ako budemo imali vremena za hranu, mi ćemo otići zato što po noći ne bi trebalo da se ide po hranu. To možete samo kada budete imali armor i oružje. I hranu, naravno. Hranom se healujete. Evo ljudi, meni padaju butkice. I kad mi se budu potrošile sve, imam bukvalno dosta na pola srca. A kada budete imali 3 butkice, nećete moći da trčite. Evo samo da vam kažem. Idemo mi na onu tamo livadu. Nisam očekivao da ćemo ovako brzo naći livadu. A i tu je neka mala šuma ovdje. Šta je ovo već šuma? I imamo 14 drva. A sad imamo 58 dasaka. Evo ga. Evo ga. Nadam se da će nam biti dovoljno. Ovo ovdje drvo se zove breza. Nju nemojte da pretvarate u daske. A daske su ovo, a ovo je panj. Ali dobro, sad je ovo hrast. Ovo je breza i to nemojte da ovaj njen panj koji izgleda ovako. Nemojte da ga pretvarate u daske koji izgledaju ovako. Zato što ćemo od njega praviti stubove od tog panja. Od breze. I nje će nam ukupno trebati 16 za 4 stuba visine 4 bloka. Evo ga ljudi, imamo 11. Evo ga. Vidi kolika livada, nije ovo od ovce. No dobro, sad nam nije tako bitna ovca, jer imamo krevet i moći ćemo da lako preživimo noć. Tako što ćemo da prespavamo. Mi imamo za 6 breza. Tako. I ako pa mačem. Imam 12, treba mi još 4. Evo sad ćemo mi da odmrobimo ovo drvo, da ono opet izraste. Evo tamo. Ovdje je jedna breza, treba će nam 4 sada panja od nje, jer nam više neće trebati. Evo, dovoljno imamo. Evo ljudi, sada ćemo mi da napravimo vrata za kuću, chestove gdje ćemo da držimo stvari, crafting table i još jedan krevet. Evo ga ljudi, mi imamo daske za to. Evo ga. Ja pravim krevet, a imam ga. Evo su vrata, ovo su hrastova vrata ljudi. Sad ćemo da napravimo 4 česta, nam je dovoljno za kuću. 1, 2, 3, 4. Evo ga, sad je 4. Pre nije bilo. Dugme nam neće trebati. Treba će nam još jedan crafting table. Evo ga.
I nastavit ćemo kada ustanemo iz kreveta, a ovi će da me nagledaju cijelu noć kako spavam, ne znam ni ja zašto. A mi se vidimo kad ustanem. Ćao!